Filip, obećanje koje si dao u ime igrača ispunili se danas, ja bih rekao i preko očekivanog, mada razlika u kvalitetu je bila baš takva. Pogotovo u drugom poluvremenu ste bili efikasni. Pa dobro, složio bih se da je razlika u kvalitetu bila evidentna. Možda smo malo nervozni ušli u meč, što je prvo poluvreme onako. Da. Mislim, bila je to korektna igra, ali drugo poluvreme, mislim, kad su opustili ovi novi igrači, kad su ušli u pravi ritam, mislim da je to bila prava igra i igra koja će da krasi Radnički Pirot ove polusezone. Ako je tačna informacija iz skladova, onda znači možemo dalje se još više energije. Pa nadamo se da jeste. Sad sam ja čuo da je 1-1 bilo u 93. minutu, tako da nadam se da je ostalo 1-1. Idemo u Jagodinu da dobijemo. Idemo, naravno, svako gostovanje sve dobijemo. Bravo.